Znači ovako, ja sam pokušao da izdvojim neke najbitnije stvari i evo, sinoć sam cijela noć radio na tome da to sve svedemo na neki minimum o kojem mogu da se razgovaram i samo o obeležavanju i o prijavi ptica. Ovdje sve to izašlo na više strana, mislim da nije moguće da sve to pređe i da razgovaramo o svim tim problemima. Ja se iskreno nadam da ćemo u budući imati neke sastanke gdje ćemo rešavati konkretne probleme. Trenutno, znači, najveći problem koji mi imamo kao, s obzirom da moje udruženje predstavlja te odgivače, a sam savez je zamišljen tako da jedan određeni problem se sagledava iz više aspekta, znači iz aspekta ljudi koji se bave istraživanjem, iz aspekta ljudi koji se bave zaštitom životinja i odgivača. Smatramo da upravo na taj način je najlakše da se nađe jedan zajednički jezik i da se najviše pomogne životinjama upravo normalno pomoć ministarstva. Konkretno, ministarstvo je odradio jedan ogroman posao, znači to je jedan, po meni i po nama, to je jedan istorijski trenutak koji se dogodi u Srbiji. Sama ta prijava tih ptica, svi ti zakoni koji su donešeni u vezi s tim, znači, radi se, očigledno je da se radi na tome da se uvede red u jednoj oblasti koja je dugo godina do sad bila nepokrivena. Mi smo normalno, svi odgivači u Srbiji bi trebalo da budu zainteresovani da podrže tu inicijativu, jer ja verujem u to da niko ne želi da bude onaj ko krši zakon i da živi u strahu. Konkretno, problem se javio prilikom same prijave ptica. Ja moram odmah, znači, na početku da napomenem član 131. Zakona o zaštiti prirode. Mi smo sa gospodinom Pavlom već imali više satne razgovore o tom problemu, ali eto, smatram da je jako bitno i da bi trebalo upravo u samom startu da razjasnimo te neke stvari, odnosno razlike između prijave ptica i zahteve za dozvolu, s obzirom na to na ogromnoj broju ljudi u Srbiji nejasno. Zbog čega? Znači, ja ovdje imam taj član 131. Zakona o zaštiti prirode, on precizira da svako ko želi da se bavi odgojem, odnosno držanjem životinja, da je bio u zakonskoj obavezi da podnese zahtev za izdavanje dozvole do 10. marta, ako se ne varam, 2010. godine. I imamo taj član 56. koji, znači, precizira da svi koji kod sebe imaju životinju, s obzirom da po zakonu ne smiju da je vrate u prirodu, da su dužni da do 1. juna izvrše prijavu tih životinja. Znači, to su dva različita po nama. Mi tražimo sada vaše mišljenje, mi smatramo da su to dva različita člana zakona kojima se regulišu dve različite oblasti. Znači, tu bi praktično trebali da se podeli ljudi na one koji imaju životinje, žele da nastave da ih drže, imaju uslove za držanje, koji su bili u obavezi da podnesu taj zahtev za dozvolu, i na one ljude koji u ovom trenutku imaju životinje, nemaju uslove ili iz nekog razloga ne žele da ih drže, ne smeju da ih puste u prirodu. S tim u vezi po članu 56. znači oni vrše tu prijavu i onda dalje već ministarstvo bi trebalo da preduzima šta će zaraditi sa tim životom. I sad... Zvodno zarađuje. Da. Nedoumice oko toga. Vi ste jedni od onih koji su podneli zahtev već u martu. Znači, pre poziva, da tome čitali ste zakon. Ja ću napraviti malu paralelu. Sve lokalne samouprave su posle današnjeg zakona lokalne samouprave. Znači, ljudi gde postoji predsjednik opštine, postoji lice zaduženo, ako postoji, ali imate lokalni samoupravi, imate jedno lice zaduženo za ovo zaštitu sredine. Znači, postoje pravnici koji prate službeni glasnik lokalne samouprave. Znači, pričam o institucijama sistema. Imali su po zakonu o upravljanju otpadom rok od, ne znam, 6 mjeseci ili godinu dana da donesu lokalne i regionalne planove upravljanja otpadom. Mi smo želeli da namećemo rešenje pa da sami se dogovore između sebe da sklope međuopštinske ugovore na lokalnom nivou. Pa je bio rok iza toga, ako ne urade to sami, onda će to uraditi država. Znači, naterat će da se udruže. To je trajalo, pa ja mislim, još godinu dana iza toga. Završen. Mislim, posao je urađen, završen, ali pomeranjem rokova, odlaskom inspekcije na teren, na kraju dođete dokle
počet ćete da kažnjavate javno-komunalna preduzeća koja jedva sastavljaju kraj s krajem, samo stavite jednu kaznu, mogu da zatvore, prestanu da rade. Znači, nalazimo se u nekoj situaciji da zakon ne pročita ni onaj ko mora. Pa mi, čiji je posao da to pročita i da primenja. Prema tome, tu imate istu priču i ovde. Negde, ne kažem ja da je sve namera, nisam pročitala. Negde je to i namera izbjegavanja i odugovlačenja i ljudi su različiti. Naš cilj jeste isti. Da sve to uvedemo u legalne tokove. Problem je bio što je bilo malo prijava do marta meseca, znači po članu 131, onda smo mi iskoristili onaj drugi član, da se svi prijave i sad inspekcija kreće u intenzivni obilazak onih koji imaju, da kažem, veći broj zaštićenih ljubimaca, odnosno budućih odgajivačnica, i da se izvrše sve one druge obaveze da bi mogli, znači da imaju obavezu da podnesu zahtev, znači bukvalno nalog inspektora da mora da podnese zahtev ako hoće da se baviti. Ako neće, zabranjeno mu je razmnožavanje, to je sasvim. Mislim, po pitanju toga to je jasno, ali s druge strane... Znači, ta zabunu sa rokovima, da ne pravimo zabunu sa rokovima, rokovi su postavljeni vrlo, ja mislim da su mi kad smo postavljali te rokove bili strahovito tolerantni. Postavljali smo jako puno vremena svima. To da. Svuda je to. A morao bi sad, ja se izvinjavam da naglasim jedan problem. Znači nije problem u nama koji smo želeli da poštujemo zakon, imamo i druge strane koji su želeli da miniraju sve ovo. Kažete da je bilo do marta meseca malo prijava, to je tačno, ja sam ubeđen da smo jedino mi izvršili prijavu do marta meseca i to je 3 meseca nakon što je počeo rok da traje. Znači mi imamo organizaciju u Srbiji koji svesno su radili protiv tih prijava, znači svesno organizuju te nelegalne izložbe i terze. Mislim, ne bi sad da dotičemo tu temu, ali očigledno je da mi smatramo da se Srbija podelila na 2 dela, na one koji žele da rade po zakonu i na one koji imaju cilj da sve nas usporuju. Ali samim tim što je ministarstvo donelo ove zakone koje je donelo, mi smatramo da je nama odgivačima učinjena usluga, mi napokon možemo da se držimo nekih pravila i da mi, svi oni koji nemaju nikakav ekonomski interes ili ne znam kakav drugi interes u svemu ovome su zadovoljni svojim. Ali se dešava da sad vi ste verovatno ste u boljoj mogućnosti nego mi nemamo sve podatke, ali koliko sam ja upoznat, neke organizacije su zadnjih 15 dana tek počele da vrše prijavu kad su shvatili da moraju. Tako da tu se javio taj problem ogromni, jer nepoznavanje zakona škodi, svako od nas je dužan da poznaje zakon, svako od nas je dužan da postupa po njemu, a konkretno u ovom slučaju sad imamo situaciju da i među ovim našim ljudima, našim odgajivačima vlada ogromno nezadovoljstvo. Zašto? Pa smatraju, radili su sve na vrdi šumnja, da. Mi smo radili sve na vreme, zbog čega bi sad neko ko je 1. juna izvršio prijavu, koji nije podnao, nije ispoštovao jednostavno taj član 131. bio zbog čega on bio sad privilegovan u tom delu da neka kontrola bude kod njega, pa da se oni posle hvale kako imaju neke dozvole, a ovde se, mislim, tu se neke stvari dešavaju, a očigledno je da je bitno da se prvo ti veći odgajivači iskontrolišu i mi smatramo i podržavamo to, ali je jako bitno i da se ispoštuju svi oni ljudi koji su među prvima pokazali tu neku volju. Zatim, mislim, nije problem samo ta dozvola. Po nama mi imamo neko rješenje, mislim gospodina Pavla sam već preko telefona upoznao da prenešeno je to. Na kraju krajeva većina tih ptica koje se čuvaju u Srbiji i južnoj Srbiji, ako se ne varam, to su ptice koje se fauna Evrope. Znači mi imamo jako mali broj ptica papagaja sa cites liste, a ogroman broj od kojih verujem i 2% nije prijavljeno. Znači imamo ogromnu masu ptica koje se drže u zarobljeništvu, imamo sad, ali te ptice nisu na citesu. Tako da sva ova komplikacija koja ide oko tih dozvola, oko tih stvari, verovatno postoji neki način, jer sad dolazimo u situaciju da se direktno krši taj zakon, taj član 131. Da se izilazi u susret ljudima koji nisu podneli zahtev, a ovde sa druge strane faktički spada da svako onaj koji je podneo zahtev i prijavio pticu koja nije na citesu da ima obavezu traženja te dozvole, a opet sa druge strane neke vrste papagaja koje su na citesu su oslobađene te obaveze. I to je to upravo to nezadovoljstvo jezika.
Faktički kad je rađeno ovo, znači cijela ideja oko prijave, predsjedno je bilo po prioritizaciji ide stepenik 1 pa dvojka. Jer u Evropsku uniju, znači kad radimo istraživanje propisa, mi moramo dodatak 1 da budu obeleženi, to je cijela Evropska unija radi, stepenik 1. Tako i mi, znači to nam je prioritet. Posle toga dolazi dvojka. U Evropskoj uniji nisu obavezi da ih obeležavaju i da prate, ali određene države poput Portugala, Slovenije, manje države, su uzeli model da prate i dvojku. Zato što onda kad imate stepenik dvojku koja nije obeležena i nađe se u prometu, kako će se utvrditi da je to sad pisano dokument? Upravo to. Zato da mi i to sad priđe. Problem nastaje tu kod ovih vrsta koje se vrlo lako razmnožavaju. I posle toga teško je da pratite, razumite kako se oni kreću kroz teritoriju Srbije posle. Na primjer, evo, Placicercus, ima ih previše. I sam obim posla koji bi mi morali da obavimo kao služba, da pratimo šta se dešava tu, kako se one kreću, je stvarno neizvodljivo. Bolje da se fokusiramo na određene vrste, negdje ćemo dati izuzeće. Ja mislim da je realno, što su tražili da se daje izuzeće za neke vrste papagaja koje se vrlo lako razmnožavaju. I to sad ne znam kako ćemo izvesti, jer teško je odvajati, razumete. Naprimjer, evo kažete, rizične vrste su žakoji, neke aresa, dvojke i tako dalje, a da pustite, ne znam, sada ovo što je uhvaćeno bilo u vrstu, znate šta je to bilo? Su bili Placicercusi? Bilo je svega i svačega, tako da... Što se tiče ovih vrsta, znači ptice pevačice, to što je najbitnije za vaše članove, pošto ih ima najviše, one spadaju u kategoriju strogo zaštićene, kod nas. Ali i bensko, koliko se ja sjećam, pa zbog toga su i tu stavljeni. Jedini način što ja vidim je, ako bi se vršilo neko evidentiranje kontrole, zatvoreni prst. Kad mi nađemo na terenu, naša služba, kad nađe na terenu, pticu sa zatvoreni prst treba više da brine da li neko tu uzo isprirati. U većini slučajeva, znači možda se desi da je neko uzo jaje, da je to, ali to se daju istvrditi. Ako postoji sumnja, može se radi DNK analiza, pošaljete u Palamiju za 100 evra vam uradi i kaže, ako neko jedan put napravi prekršaj, ulazi kod nas u evidenciju. Mislim da radi Veterinarski institut u Kraljevu isto te analize, mi imamo sve. Rade, ali mi malo teže situacije oko determinisanja kod nekih. Mi kad smo zapravili Sukane, još uvijek imamo problem oko utvrđivanja polova sad i to je Mislim, nadovezao bi se